Sednici prisustvuje, da, pošto se sad prijavio kolega, da, on se sad prijavio, tako da je 12 članova odbora, te konstatujem da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Današnje sednici prisustvuje i predstavnica Ministarstva privrede, Milka Živanović, načelnik odeljenja za carinski sistem. Pozdravljam prisutnu gošću, zahvaljam se na prisustvu. Saziv za sednicu sa predlogom dnevnog reda ste dobili. Da li ima predloga za izmenu ili dopunu dnevnog reda? Ukoliko ne, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Ni meni. Da, da, sad će, ni meni. Toliko je topla ove sali, da. Izvolite. Sad stvarno stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Ovde ne zvonimo. Zaključujem glasanje, konstatujem da je odbor utvrdio dnevni red. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama carinskog zakona koje je podnela vlada 4. novembra ove godine u načelu. Dajem reč predstavnici predlagača. Izvolite. Davide, samo pritisnite mikrofončić, pomoće vam kolega, pa ću ja da vam dam reč. Mikrofon će automatski da se... Dobar dan svima. Kao što me je predstavila predsednica, moje ime je Milka Živanović, dolazim iz Ministarstva finansija, načelnik odeljenja. Ova tačka dnevnog reda, generalno, kada govorimo o carinskim propisima Republike Srbije, zaista mi je zadovoljstvo da kažem da smo mi u velikoj meri usaglašeni sa carinskim propisima Evropske unije, pa čak u nekim procenama tela Evropske komisije pominje se neki procenat, 97% usaglašenosti naših carinskih propisa sa propisima Evropske unije. S tim u vezi i poglavlje 29 pod nazivom Carinska unija takođe je otvoreno i mi svakodnevno i u radu komuniciramo sa nadležnim telima Evropske unije. Konkretno što se tiče današnjeg dnevnog reda i predloga zakona o izmenama i dopunama carinskog zakona, ja bih samo konstatovala da je ovaj predlog zakona samo korak bliže evropskim propisima. Podsećam, mi smo krajem 2018. doneli novi carinski zakon, koji je u tom trenutku bio usaglašen sa carinskim zakonom Evropske unije. U međuvremenu carinski zakon Evropske unije doživeo izmene i dopune, tako da u stvari ovaj naš današnji zakon samo prati te izmene carinskog zakona Evropske unije. U prilog moje tvrdnje da ne bude da pričam na pamet, kada smo radili ovaj predlog zakona, kao jedna od neophodnih koraka jeste i pribavljanje mišljenja Evropske komisije, tako da je ovaj predlog zakona prethodno bio na mišljenju i u Evropskoj komisiji, od koje smo takođe dobili pozitivno mišljenje. Tako da bih ja samo konstatovala da ovaj predlog zakona jeste usaglašen sa carinskim propisima Evropske unije. Zahvaljujem. Da li neko želi reč? Sada je specifična situacija, pošto mi obično ovde razgovaramo o usklađenosti sa direktivama, ali da, nemate usklađenosti. Da, mi imamo regulative koje su... Samo sekund, opet morate mikrofončić. Da, specifičnost carinske materije upravo zbog toga što ona je u Evropskoj uniji regulisana regulativama koje kao takve moraju biti direktno prenete u carinske propise Evropske unije, tako da mi nemamo tu mnogo prostora, pa kad oni gledaju naš predlog ili zakon, oni gledaju stavku po stavku, bukvalno stav po stav i tačku po tačku, tako da mi zaista nemamo tu mnogo prostora da nešto parafraziramo ili formulišemo. Da menjamo, tako je. Da, ali svakako pripremajući se za ovu sednicu, ja sam i pogledala izveštaj Evropske komisije koju ste spomenuli, da, gde jedna od retkih poglavlja gde piše da smo na dobrom nivou pripremljenosti. Implementacija malo što je sve, pošto carinski propisi, sad ovi najnoviji carinski zakon koji smo usvojili krajem 2018. godine, formira pravni okvir za elektronsku komunikaciju, za bezpapirno carinsko poslovanje, što je zaista značajan napredak, međutim praksa, elektronski sistemi to za sada naše uprave carina ne prate. To ne znači da ne radi se ništa po tom pitanju. Upravi carina je u toku projekat
koji će imati za cilj upravo automatizaciju uvoznih i izvoznih postupaka. Isto, naravno, taj projekat je delom finansiran iz budžeta Republike Srbije, a delom iz sredstava Evropske unije. Tako da pravni okvir za elektronsko to poslovanje imamo bezpapirno, a implementacija u nekom narednom periodu, kažu, 2025. pa mi ćemo da im verujemo. Zahvaljujem. Ukoliko se niko više od članova ili zamenika članova odbora ne javlja za reč, predlažem da glasamo o predlogu zakona o izmenama i dopunama carinskog zakona koje je podnela vlada u načelu. Da, otvorena je mogućnost glasanja. Molim da se izjasnite. Zahvaljujem, zaključujem glasanje. Konstatujem da odbor većinom glasova prihvatio predlog zakona o izmenama i dopunama carinskog zakona u načelu. Hvala. I hvala vam na prisustvu. Da, ovde su mi lepo napisali gostima iz Ministarstva financija, da ne bude da ste iz Ministarstva privrede. Dobro, ne bre. I što se nas tiče, vi ste, ja što bih ja rekla, da. Vrlo ste ljubazni, hvala vam lepo, svako dobro. Prijatno. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda. Inicijativa za posetu odbora za evropske integracije parlamentu Mađarske 6. decembra ove godine radi realizacije aktivnosti definisanih okvirnih sporazumom o partnerstvu između Mađarskog parlamenta i Narodne skupštine Republike Srbije, koji su 5. jula, sećate se, ove godine potpisali predsednici dva parlamenta. Poziv koji je stigao iz odbora za evropska pitanja parlamenta Mađarske predloženo je da poseta bude realizovana 6. decembra i da delegacija bude sastavljena od predsednice i 4 člana odbora. Nakon konsultacija predlažem da u posetu ide Elvira Kovač, Dušica Stojković, Predrag Rajić, Đorđe Milićević i Ana Miljanić. Da li neko od članova ili zamenika članova odbora želi reći savršeno? Konsultacije su bile uspešne. Sada smo na poziciju. Svi su obavešteni. Da li se još neko javlja za reč? Ukoliko ne, predlažem da prihvatim inicijativu za posetu odbora za evropske integracije parlamentu Mađarske 6. decembra ove godine, na koju će ići delegacija u sastavu Elvira Kovač, Dušica Stojković, Predrag Rajić, Đorđe Milićević i Ana Miljanić. Molim vas da glasamo. Zaključujem glasanje, konstatujem da je odbor jednoglasno prihvatio inicijativu za posetu odbora za evropske integracije parlamentu Mađarske 6. decembra ove godine, na koju će ići delegacija u sastavu predsednica, zamenica predsednice Predrag Rajić, Đorđe Milićević i Ana Miljanić, članovi odbora. Hvala. Treća tačka dnevnog reda, razno. Da li imate neka pitanja, nešto? Ukoliko ne, želeo bih da vas obavestim da će naši zaključci biti na dnevnom redu Narodne skupštine 2. decembra na plenarnoj sednici. Zahvaljujem, zaključujem 29. sednicu odbora za evropske integracije.